Ne može mleko za bebu. Ne pripada Mika. To je mleko za Filipa. Ne pripada Mika. Ma ne može mleka beba to mleko da pije. Beba pije kobajagi mleko. Ma beba pije kobajagi mleko. Ne može to mleko da pije. Prosuće se, neće biti za Filipa. Ma šta posao? Ne mogu da ti pravim još jedno mleko. Dosta ti je to jedno. To je mleko. Neće biti mleka za Filipa ako prospeš. Idi nađi bebi. Napravi mleki. Šta si li sad tamo s bebom uradio? Da vidim. Čekaj, ne mogu da te stignem. Jao bre, Staš, ovo dete nikad neće zaspati. Čime te hrani? A tu si stavio bebu da spava. A, i kolica si stavio. Da. Da, dobro. Ali jel imamo neku flašicu drugu za bebu da ne dajemo pravo mleko? Dođi da ti nađe tetka pravu flašicu. Čekaj, dođi da vidiš. Imam pravu flašicu za bebu. Čekaj. Evo, za flašica za bebu. Nemoj to mleko od Filipa. Evo, za bebu. A Filipovo mi daj da čuvam. Da ne grem ponovo. Ajde, da hraniš bebu. Bebo, hoću mleka. Kako sad? Ne može tu da stane. Čekaj. Hoćemo da napravimo da spava ovde dole. Čekaj, pošto ne može da stane u taj krevetac. Čekaj, ajde ovde da napravimo krevetac. Stavi je tu. Tako. I možemo ovim da je pokrijemo. Hoćeš da je pokriješ ovim? Ajde. Tako. Ćemo da ugasimo sve. A što si opet stavio cuculu? Ništa te neću razumeti. Ajde, hoćeš da je pevaš neku pesmu? Ajde. Spavaj mi bebo, spavaj mi bebice, spavaj mi bebo, blaženim snom. Tako. Mazi bebo, mazi bebo. Bravo, Filipe. Skini cuclu, ništa te ne razumem. Filip, ne može mleko na to da ide. Na to, šta ide na to? Šta se spušta uz garažu? Auto, možeš da skineš cuclu da bi te razumela? Pa vrati posle. E, tako. Pa to je za bebu, vidiš da se pocepala cucla. Zato nije Filipova, zato je bebina. Filipova cucla je cela, ali tako? Šta? Šta je to? Balon? Lopta? A, pade nam. Gde sad? U glavu. Boing! Izvadi cuclu da se ne bi povredio. Daj mi cuclu ovde, pa ću ti vratiti. Ovi, ok, ti je ostavi ovde. Da možeš da je uzmeš. Ostavi cuclu ovde. Ajde. Boing! Ma daj mi cuclu da možeš da se igraš. Evo, ostavi ovde cuclu, neću da ti diram. Čemu je ostavi ovde, važi? Pa ne možeš da mi bacaš lepo. Opala! Opa! Baci. Jako. Opa, bravo Filipe, što dobro bacaš loptu. Idi čoveče, hvataj. Malo ostavi cuclu. E, tako, ajde, hvataj loptu. Nemoj da kakiš. Hvataj loptu. Jedan, dva. Pa kako ćeš da hvataš loptu sa cuclom? E, tako, ajde, oslobodi ruke, stavi ruke. Jedan, dva, tri, hvataj. Hvataj! Oj, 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 opa, opala, pade na bebu, čoveče, pade na bebu,
Stvarno? Beba? Pa beba spava. Rekao si sad lepo, beba paji, jel to? Mleko? Mleko, popila mleko, gde je mleko? Nema. Pa nema, tu si negde stavio, gde je mleko? Pa sad je tu bilo mleko, a eto ga mleko. Hoće još malo mleka? A? Još malo mleka? Vidi, ne s mlekom da pa udaraš bebu u glavu. O! O! Šta si tu uradio? Lako s tim. Polako polomit ćeš. Filipe, polako. Gde ti je auto? Nema. Tato. Kako nema? Evo ovaj spusti, jel radi ovaj? Čekaj, zove Kaja. Kaja.